Serijal vrednosti i retkosti Stare planine opisuje predele, retke biljne i životinjske vrste i lokalitete na ovoj planini. Snimanje serijala počelo je minulog leta. Do sada su emitovane tri epizode, Vrtibog, Čarobno prostranstvo, Iz dubine ponora do vrha koprena i U utrobi planine. Autor serijala Milan Panić, koji potpisuje i režiju, montažu i kameru, kaže da je serijal proizvod timskog rada sa mnogo logistike, priprema i specijalne opreme. Rad na ovakvom serijalu je vrlo ozbiljan posao. Formirali smo isto tako ozbiljan tim. Znači, bilo je uključeno 20-ak ljudi. Vladimir Mitić, Aleksandar Ćirić, Jovan Stefanović. To su ljudi koji su snimali dronom. Standardno naši kameramani, Miloš Manić, Daniel Kop, Dejan Denković. Eto, Daniel Kop je imao i ulogu vodiča. Vodio nas je na par lokacija, pošto je tako isto i planinar, pored toga što je snimate. Ja bih pomenuo samo još vodiče, Snežana i Nenad Lazić, Jovan Stefanović, Robert Ilić, jesam zaboravio nekog? Mislim da ne, ali veliku zahvalnost zaista Zavodu za zaštitu prirode Srbije, javnom preduzeću Srbija šume, Parku prirode Stara planina, turističkoj organizaciji Pirot i svim sagovornicima koji su nam takođe i sa njima smo videli zapravo koliko njima znači Stara planina, jer većina njih konstantno boravi na planini. Mislim da će i njihove utiske gledaoci moći da vide u jednoj od ove tri epizode koje će biti emitovane narednih nedelja. Kaže, bilo je nepristupačnih predela, ali je samo snimanje i odlazak na pojedina mesta bilo pravo uživanje. Uživao sam u svakom momentu tokom rada na ovom serijalu, od one početne pripreme onog novinarskog posla, traženja sagovornika, dogovora, istraživanja najpre pre samog odlaska na teren, koji mi je dosta pomoglo i kasnije tokom pisanja scenarija. I ja volim generalno, volim da putujem i interesantna mi je bila svaka lokacija. Od onih visina oko 2000 metara, potom smo se spustili u dubine i otišli u utrobu planine, u pećinu Vladikine Ploče, a onda smo se spustili na one niže nadmorske visine, obišli još neke lokalitete za koje se najviše, ajde tako da kažem, zna i koji su najpre najposećeniji. Ima par snimanja koje treba da se dovrše, jer smo hteli da imamo nekoliko godišnjih doba. Hteli smo zaleđene vodopade, hteli smo sneg. Tako da još uvek snimamo, ali većina posla je gotova. Sad radimo stvari koje fale, dodajemo, menjamo, bit će to lepo na vreme. Već u subotu od 20 sati na televiziji Pirot možete pogledati četvrtu epizodu iz serijala U sedimentima jurske starosti. Slede i epizode o Arbinju, Midžoru i vodopadima.